I evo, 18. dan prskanje. Inkubator. Prelaze na mežicu od ujutru. Pa ćemo da vidimo brese i mix Hampshire brese. Šta će da bude? I evo danas 18. dan, vadimo ih iz inkubatora i prebacujemo u mrežicu. Već će se mali pilići izleći, ja se nadam bar. Evo ih ovdje, inkubator, pažljivo, jaja su prilično visoka i onda udaraju u gornju ivicu. Treba ih lijepo držati. Ravno nema. Evo ga. Tako. E, sad ćemo da ih polako prebacujemo. Sad ćemo ih malo poprskati. Tako. I da ih polako prebacujemo. Čekaj, ovo treba da... Da treba da bude ovako, a? Šta misliš, Miki? Ili je isto? Ok, skoro smo završili, taman su stala sva jaja, mislio sam da neće stati. Prilike stotinak jaja, 1, 2 plus minus, gore dole. I ovdje jedna, to je to. I zatvaramo. I to je to. Sad čekamo male piliće. I konačno prvo pile je probilo ljusko od jajeta. Posle kašenja koje smo imali. Zahvaljujući nestanku struje. Kad smo već pomislili da neće ništa od njih biti. Pilence se pojavilo. I očekivamo da se i ostali također pojave. Evo ga.
Evo naših malih pilića u inkubatoru, još izlaze jedan po jedan. Čekamo ih, ima ih još poprilično da poizlazi. Ovo su naš podmladak pileći. Evo ih, izlaze stalno novi. Uglavnom kombinacija Hampshire Bresse. Očekujem da će biti jako dobri. A ovdje su ovi što su malo stariji. Za par sati. Evo i greju se. Fino uživaju ovdje. Tako.